Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Svi su cvetovi budućnosti u semenu sadašnjosti. U trenutku uspeha ne zaboravljaj svoje neuspehe. Poštovani gledaoci, dobrodošli na naše novo druženje. U večerašnjoj emisiji o cveću predložit ćemo vam da posetite restoran na kraju sela, o sportu, o mladima i zapošljavanju. Znanje je blago koje svog vlasnika svuda prati. U narednih 40 minuta gledat ćete. Najbolji borac. Aktivnosti Nacionalne asocijacije Kancelarije za mlade. Najbolja kafanica u gradu. Cvetna dekoracija, pejzažna arhitektura. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Saying I love you is not the words I want to hear from you. Vi gledate u Ritmu Pazove, slušajte Beat Band, gledajte u Ritmu Pazove. Poštovani gledalci, pogledali ste ko su moji vaši gosti. O sportu ćemo prvo, Dušan Čakić, moj vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Da odmah kažemo, sljedeće se boriš u Crnoj Gori, 11. decembra. Sljedeća borba mi je upravo tog datuma kada si najavio, 11. decembar, MFC organizacija protiv gospodina Slađana Dragišića koji dolazi iz Vranja. Mnogo radiš, mnogo treniraš. Mnogo radim. Meseci provedeni trenirajući, godine. Godine, da. Mnogo znoja prolivenog, suza krvi, ali na kraju sve vredi i isplatilo se kad radiš nešto što voliš, ne osjećaš nikakve. Pročitao sam i pratio sam tvoj rad, kažu najbolji si borac. Tačno, najbolji si srpski borac za 77 kg. Tako je, i najistaknutiji srpski takmičar do 77 kg. Do 77 kg, to je welter kategorija i tu sam u regionu sigurno neprikosnoven. Kako smo ono rekli, 25... 26 pobjeda i 9 poraza. Da. Volimo svi da pobeđujemo, a kako izgleda... Svako voli da pobeđuje, ali poraz ostavlja gorak ukus u ustima i onda sljedeća borba pruža nam priliku da isperemo taj ukus iz usta. Ti u stvari voliš da se tučeš? Ja jako volim da se takmičim. Da se formuliš, ajde, takmičiš. Tačno, da. Ali u takmičenju si tuče. Ali eto, igrom slučaje, moj sport je takav da se borimo i da se tučemo, kako si se izrazio, tako da se može reći da volim da se tučem. Ali samo u ringu. Koga voliš? Voliš, ali boga mi, koga ne voliš? Pa dobro, da. Dešavalo su se razne situacije u životu i van ringa da budem isprovociran. Pa kad neko preteran do te mere da moram da upotrebim svoje znanje iz ringa, prođu kako prođu, ali nećemo to. Ali si se zato i poklanjao tvojim kolegama u ringu i... Tačno. Kada sam se borio protiv turskog takmičara Etana Balabana u do sada najboljoj borbi u Srbiji koja se odigrala 2011. godine u Hali Pionir i kada se borba završila, ja sam klekao, poklonio sam mu se na kolena i on meni isto. Nakon toga sam se borio i protiv gospodina Mateja Truhana u Crnoj Gori hrvatskog porekla. Također se isto desilo posle borbe da sam se njemu poklonio. U suštini, koga poštujem i cenim, prema njemu se tako ponašam, koga ne volim, vaši gledalci će imati prilike da vide kako se ponašam prema njemu. Nekoga voliš, nekoga ne voliš, ali zato žene obožavaš. Obostrano je. Da. Tvoj izgled mnoge prevari. Tačno. Oni hoće da se bore s tobom i ovako kad te čovjek pogleda,
tako staložen si, miran si u stvari. Tačno. Ispod mire sto čuda vidi. Pa dobro, ima i toga, da. Obično ljudi imaju malo predrasude za ljude koji imaju dosta tetovaža po sebi. Igrom slučaja, moj sport je takav da se ja borim protiv drugih ljudi. Ja tetovaže nama ti borcima... Da kažemo gledalcima, MMA borac. MMA da. Borac, Mixed Martial Arts, to je popularno Ultimate Fight. Nego da se vratim na tetovaže. Tetovaže u mom svetu predstavljaju ratničke boje. Ranije ljudi kada su živjeli u plemenima i kada su išli da se bore i ratu jedni protiv drugih, mazali su se raznim bojama i tetovirali su se da izgledaju što opasniji. U današnje moderna vremena iz nekog sličnog razloga i mi to radimo, tako da to u suštini, eto zbog toga. Imaš i svoj fitness klub u Jeste, Zemunu? Jeste, ja sam vlasnik fitness kluba Zemun, jedinog sertifikovanog fitness centra u Zemunu. To radim, to mi je posao, a ovaj moj sport koji radim i volim, u suštini mi je hobi i to je jedna moja velika ljubav. Nagradit ćemo par gledalaca. Naravno. 310.011 da nam se jave, pa mogu Zemun nije. Eto, prvih pet gledalaca koji se jave na broj telefona dobit će besplatnu mesečnu članarinu. Nek ostave podatke u kod nas, pa ćemo mi tebi proslediti. Vi ćete mi proslediti i njih će da čeka mesečna članarina u mom fitness. Imao si dosta povreda. Imao sam dosta povreda, tačno, da. Neki od manjih povreda su kao što može kamera da snimi, da nam uši pucaju, pa izgledaju ovako. To se zove cauliflower ear, ili na prevedeno srpski krastavići uši, zato što izgledaju ovako. To su nizovi malih hematoma i povreda koje ako se ne saniraju dovode do ovakvog izgleda. Neki od težih povreda koje sam imao su operacija meniskusa, odstranjena su mi oba meniskusa iz levo kolena i 7 operacija na oku. Kada sam se 2014. borio protiv gospodina Bohumila Lungrika u Češkoj, kada sam primao nepropisne udarce u potiljak, odmah sam odvežao hitnu pomoć, operisan sam 4 sata, mi spas u oku i nakon toga sam imao još 7 manjih operacija da mi se sačuva vid. Ali pored svega toga ti i dalje se boriš, i dalje ulaziš u ring? Ko nešto želi nađe način, ko ne želi nađe izgovor, kažu da svaka ljubav boli, ja stvarno svoj sport volim i volio bih jednog dana kad budem to. U pomaklim godinama imam mator da mogu unuka da stavim na krilo, da mu pustim na televiziji moje, to jest na DVD-u moje borbe i da uživamo zajedno, da ima nešto da ostane iza mene. Ili će ja biti u ringu, a deda pored? Neću dati ni sinu, ni unuku da se bavim sportom. Pa ja mislim da ni tebi možda nešto nisu dali, ali eto, to je ja. Pa isto su i meni branili. Ja sam tek počeo da se bavim borilačkim sportom sa 15 ili 16 godina, zašto mi roditelji pre toga nisu dali. Protivnik si dijeta. Kažeš da to nije dobro i ti sve jedeš, mada ja po tebi to ne bi nikad rekao. Tačno, pa ja generalno ne jedem sve, već sebi dozvolim ponekad izlet neki da pojedem i hranu koja nije baš zdrava. Generalno, ako pričamo o fitnessu, ja nisam pristalica dijeta, zato što svaka dijeta, kada se koristi, ona dovede do toga da vi izgubite kilograme, ali čim prestanete da je koristite, vraćate se na staro. To se zove popularno jojo efekat. Ja sam više za to da ljudi promene navike u ishrani i da se pridržavaju tih navika u ishrani do kraja života s tim da mogu da ponekad jednom ili dva puta nedeljno pojedu ono što požele. Nebitno da li je ta hrana zdrava ili nezdrava, ali ne treba biti rob. Ti si mlad čovek, ima li mladih naslednika, ima li mladih ljudi koji isto vole MMA borbu? Pa ne bih želeo, ima ih mnogo, Bogu hvala, ja to kažem, ali ne bih želeo sad da zvučim pretenciozno, ali još uvek ne vidim da neko u tolikoj meri može nas da nasledi, ne vidim da ima nešto mnogo talentovanih boraca, iako ih ima puno, oni se dosta i trude i rade, ali... Verovatno će se pojaviti neko, ne mogu da kažem. Nažalost, nema ni mnogo takmičenja kod nas, pa možda ti momci ne stignu da zablistaju na tim takmičenjima koje se redko održavaju. Spremaš se, radiš, treniram, mnogo je znoja. Da, i kad odeš i kad uđeš u ring, ti u stvari nadaš se da ćeš pobediti. Svako ali uvek nas, ima tu, malo si izbunjen, da li ćeš pobediti ili ne. Znate kako, mi prolazimo... Iako znaš o protivniku sve. Tačno, meni se dešavalo, na primjer, od protivnika od kojih ne bih trebao da gubim, koji nisu toliko iskusni i dobri borci kao ja, dešavalo se da izgubim, a od nekih koji su bili favoriti u meču, dešavalo se da ih pobedim. To što se nama dešava nekoliko tih sati pred borbu i pred sam meč nekoliko minuta, to su, mogu da se izražim, stvarno strašne stvari. Mi prvo imamo tremu od publike, da li ćemo se obrukom pred publikom. Drugo, ako televizija prenosi taj meč kao što se dešavalo nekoliko puta, B92 i ostale jače televizije prenose moje borbe, da imam tremu da ne izgubim pred širim auditorijom.
onda tu trema da ne budem povređen. Trema da li sam dovoljno spreman, da li nisam. Onda nada da ću pobediti, sumnja u sebe. Svi strahovi i sve nade, sve se meša u tih par trenutaka pred meč i onda dolazite u neko psihološko stanje da ne mogu kažem da niste baš prisebni, ali ovo, jako je teško kontrolisati emocije. A šta savjetuješ tvojim vernim obožavaocima i svi oni mladi ljudi koji žele da budu MMA borci? Svako ko želi da se bavi ovim sportom, ja mu savjetujem da to radi pre svega rekreativno, a ako baš čvrsto odluče da se bave profesionalno kao ja i da kao ja od toga žive, moraju da shvate da to ima mnogo i znoja i patnje i bola, ali da je na kraju toga, na kraju puta stvarno sve vredno. Gledamo te 11. decembra, ili tako? Hvala veliko, javi, meni je sad sramota, ja sam došao praznih ruku u emisiju, ali drugi put ću da se revanširam. Hvala ti puno. Hvala tebi. Veliki pozdrav za tebi i za tvoje gledalce također. Ja sam profesor dr. Danica Grujičić, neurohirurg. Moj savjet vama je da ako osjetite da nešto sa vašim organizmom nije u redu, javite se odmah svom lekaru, nemojte tražiti pomoć nadri lekara i naravno gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o aktivnostima mladih, pre svega na lokalu, a i šire, Vojislav Prokosovački, moj vaš gost. Dobro mi došli. Vi ste zamenik generalnog sekretara Nacionalne asocijacije Kancelarije za mlade iz Beograda. Dobro večer. Dobrodošli. Hvala vam što ste me pozvali. I drago mi je što mediji posvećaju pažnju mladima. Mladi čine 20% naše populacije, odnosno oko 1,5 miliona stanovnika od 15 do 30 godina prema zakonu o mladima, što znači 20% ili 1/5. Mladi jesu 20% našeg stanovništva, ali 100% budućnost. Tako da mi je jako drago što se mediji interesuju. Nacionalna asocijacija je savez gradova i opština koje imaju kancelariju za mlade. Trenutno ih ima 132, a u savezu našem, odnosno u asocijaciji, aktivno je uključeno 77 gradova i opština. Priča oko kancelarija za mlade jeste priča lokalne samouprave i zapravo kancelarija za mlade jeste deo lokalne samouprave koja se bavi mladima i podrškom mladima. Kao što postoji odeljenje za privredu, odeljenje za poljoprivredu i za investicije, tako postoji odeljenje za mlade. 2007. godine kada je formirano Ministarstvo omladine i sporta, da krenem sad sa nekog najvišeg nivoa, tada je postojalo samo 5 lokalnih samouprava, odnosno 5 kancelarija za mlade koje su bile pokrenute. Dakle, pre samog Ministarstva omladine i sporta, a od 2007. do danas trenutno imamo 132 aktivne kancelarije za mlade. Jednim delom zbog snažne podrške Ministarstva omladine i sporta, a sa druge strane prosto zbog buđenja svesti da ta 1/5 stanovništva treba da bude aktivna i treba da im se pruži podrška. Rekli ste mi pre ulaska u studiju da je Pazovačka kancelarija i tekako aktivna. Jeste. Pa Pazovačka kancelarija za mlade postoji, čini mi se, od 2008. godine i do sada su prikazali jako lepe školske primjere. Nekako, kada me pitaju za Staru Pazovu, ja kažem da oni školski rade, baš prema knjizi. Otvaranje određenih aktivnosti, lokalnih akcijalnih planova, saradnja sa institucijama i akterima koji su bitni za lokalnu samoupravu. To sve nekako govori o Staroj Pazovi. S druge strane, aktivni su i na međunarodnom polju. Nedavno smo radili jedan projekat sa dijasporom, sa mladima iz Bratislave. Nedavno je također bila i delegacija iz Slovačke, iz 5 gradova gde je asocijacija bila uključena. Na lokalnom nivou najčešće se bave umetnošću, kulturom mladih, a i aktivizmom. Poznati su po međunarodnom volonterskom kampu koji se dešava u Pokretu Goran, odnosno u rasadniku ovde u Staroj Pazovi. Tako da nekako Stara Pazova i Kancelarija za mlade se uvek pojavljaju na mapi Kancelarija za mlade kao primjer. Često ih zovu za partnere, za saradnju i prosto imaju jedno dobro iskustvo, eto, od 2008. do danas, da mogu da prenesu i drugim kolegama i kancelarijama šta je to raditi u lokalnoj samoupravi, kako preskočiti neke probleme, kako rešiti neke izazove u radu i kako uključiti što više aktera u svakodnevni rad. Obilazite Srbiju, kako je u ostalim kancelarijama u Srbiji? Sama omladinska politika ili podrška mladima u Srbiji, nekako sav taj sistem koji je nekada postojao do 1991. i 1992. godine, pa postoje veliki vakum period do 2007. godine, do formiranja Ministarstva omladine i sporta. Tako da ta neka institucija podrška mladima je ponovo treba da se gradi. Gradi se eto od 2007. godine. Sve je veći broj mladih koji
učestvuju u aktivnostima Kancelarije za mlade, sve veći broj projekata koji se piše, koji se uspešno realizuju. Jeste. A same Kancelarije mlade, rekao sam da ih ima 132 trenutno aktivne, ima ih različitih u zavisnosti od broja stanovnika, od razvijenosti opštine i naravno zavisi od specifičnosti samog lokala. Kancelarije za mlade u osnovi treba da rade na osnovu potreba mladih i na osnovu problema mladih i da odgovaraju zajedno sa lokalnom samoupravom na njih. Pa je tako različita priča, različita struktura Stare Pazove. Da, opštine, da. Tako je, i jedne Babušnice ili Subotice i Novog Pazara. Ali ono što je suštinski bitno jeste da Kancelarije za mlade odgovaraju na potrebe mladih i to je neka vodilja koja vezuje sve Kancelarije za mlade. Pretpostavljam da je dosta i problema, pogotovo kada su mladi u pitanju zapošljavanje, aktivnosti. Kako to rešavate? Jeste. Pa, nije baš jednostavno. Da. Pa ne možemo nekako da izvučemo mladi iz konteksta samo da se bavimo mladi. Mladi su jedna društvena kategorija koja je kao i odrasli. Svi hoćemo da smo mladi. Između ostalog. To je najlepši nekako period. Ali ne može. Da. Ali koliko je najlepši period, toliko ima i sebi specifičnih izazova i problema. Zapošljavanje kači i odrasle osobe. Mladi se najviše sukobljavaju sa time, pošto je svaka druga mlada osoba nezaposlena u Srbiji. Nažalost, to je jedna statistika koja govori o tome da ne radimo puno sa mladima, odnosno radimo, ali treba mnogo više raditi. Jeste. Najčešće se spominje problem nezaposlenosti i problema pronalaženja posla i šta raditi kada se zaposli. Jako velik problem, nedavno je rađen lokalni akcioni plan za mlade u Staroj Pazovi. Istraživanje pokazuje da mladi jasno prepoznaju da im treba podrška prilikom pronalaženja studiranja, odnosno karijerno vođenje i savjetovanje. Šta ja mogu da upišem sa mojim karakteristikama, sa mojim pređašnjim iskustvom, kako ne bi morao da menjam 6 puta neki fakultet ili da maksimalno mogu da iskoristim svoje znanje, veštine za zapošljavanje i za neki normalan, dostojanstven život. Sa druge strane, tu je veliki problem nesklada između obrazovnog sistema i potražnje poslodavaca, jer mi dan danas proizvodimo neke kadrove koje su nepotrebni, upravo tako, koji se gomilaju bespotrebno. Jest. I upravo to zapošljavanje može da se sagleda sa više, iz više perspektiva. Takođe, jako je zanimljivo da, bar što se tiče konkretno Stare Pazove, jako je mali broj mladih koji su aktivni u nekoj organizaciji. Bila to politička organizacija ili to nevladina organizacija ili bilo koja druga vrsta organizovanja mladih. Taj aktivizam nekako nedostaje, ali to nije samo karakteristika Stare Pazove. Često se kaže da mladi nisu zainteresovani, da mladi nemaju aktivizma u sebi, da su demoralisani. S jedne strane to jeste tačno, ali s druge strane tu bi trebalo da institucija zajedno sa lokalnom samoupravom, udruženjima, saradnjom sa roditeljima, nekako da pružimo podršku i da mladi mogu da ispune maksimalno svoj i socijalno i ekonomski kapacitet i prosto da se pronađu. Jer kao što sam rekao na početku, mladi su 20% populacije, ali su 100% naša budućnost. Eto, rekli ste koje sve institucije, organizacije koje se bave mladima, hoće li oni da čuju reč mladih i da pomognu koliko mogu? Drugačije ne ide. Moramo imati jednu komunikaciju, moramo imati jednu dobru saradnju sa mladima, jer prosto ako ih ne slušamo i ne čujemo šta su njihovi problemi. Koje su to institucije koje mogu da ih saslušaju? Pa konkretno tu je Kancelarija za mlade na prvom mjestu, koja nekako treba da i iskoordinira sa ostalim institucijama i organizacijama na lokalu. Pritom, sama Kancelarija za mlade ne može da reši sve probleme, niti je to samo zadatak jedne organizacije kao što je Kancelarija za mlade, niti je to zadatak samo lokalne samouprave, nego je to zadatak svih nas. Mladi mogu da, u zavisnosti od svojih afiniteta, mogu da se obrate u Centru za socijalni rad, mogu da se obrate Domu zdravlja, mogu da se jave, odnosno da sarađuju sa policijom, mogu da sarađuju sa drugim nekim nevladinim organizacijama koje se bave kulturom, umjetnošću, ekologijom, slobodnim vremena. Tu su naravno i sportski klubovi za koje znam da Stara Pazova je bogata i ima kapacitete da se mladi bave time.
ali opet ne možemo očekivati da sama jedna mlada osoba pronađe šta je njoj najlakše, nego opet moramo malo i podržati, uputiti, otvoriti neke opcije. I setit ćemo se kad smo imali 16 godina šta nas je sve interesovalo i da smo bili na 100 strana odjednom i da nas interesuje jedan dan ping pong, drugi dan nas interesuje film, tako da je potrebna nekakva podrška da se malo mladi usmere, pa vremenom i procesom u toj saradnji može doći do dobrih rezultata. A koji su po vama konkretni primjeri pomoći mladima? Pa od 2007. godine, kažemo tih prvih pet kancelarija do danas, kada ih imamo 132, praktično na nekom mesečnom nivou minimum 132 puta 4 nekih 400 akcija do 500 akcija se održi. Da li su to radionice za pisanje biografije, odnosno CV-a, da li su to edukacije na temu psihološkog savjetovališta, da li su to radionice na temu zdravih stilova života, tu su različite sportske i humanitarne manifestacije, rad sa učeničkim parlamentima, tu su također neki međunarodni projekti, evropski projekti, učenje, odnosno edukacije i radionice na temu kako se piše projekat, šta projekat sam znači, kako jedan projekat može da doprinese meni, mom okruženju, mojoj lokalnoj zajednici. Također, preduzetništvo je nešto što je jako interesantno i za samu Staru Pazovu, gde postoji taj neki preduzetnički duh, tako da se organizuje veliki broj aktivnosti na temu šta je to preduzetništvo, šta je to biznis plan, kako usmeriti svoj preduzetnički duh, kako svoju preduzetničku ideju kreirati, plasirati, udružiti se sa ostalima. Vi to sve lepo pričate, ali kakva je situacija na terenu? Je li to isto i na terenu postoji ta pomoć, edukacija i bilo šta? Da, pa upravo govorim primere koji se dešavaju na terenu. Sad, Stara Pazova, opština Stara Pazova, Kancelarija za mlade, danas su imali obuku sa Nacionalnom službom za zapošljavanje za mlade koji su nezaposleni, koji treba da napišu svoj prvi CV. Danas je pisanje CV-a neka vrsta lične karte bez koje je teško da će nas ko zaposliti. I to su neke stvari koje su zajedno i Kancelarija za mlade, Nacionalna služba uvidjela da nedostaje mladima, okupila se grupa i ja verujem da je ta grupa koja je prošla tu radionicu danas, da su stekle nova znanja i veština koje mogu sutra da primjene prilikom zapošljavanja. Eto je jedan konkretan primjer. I sebi, a i drugome da pomogu, zašto ne? Evo, Vojislave, šta poručujete mladim ljudima, ukoliko imaju problem da vas kontaktiraju i da dođu do kancelarije, recimo, eto konkretno, naše Pazovačke? Da, što se tiče Stare Pazove, naravno treba da se obrate kancelariji za mlade Stare Pazove. Mogu da im pomogu. Jeste, mogu da ih saslušaju, mogu da ih upute, da otvore neke opcije, a što se tiče ličnih nekih stavova, verujte u sebe, teško je, naporno je, ali samo dobrim upornim radom možete da ostvarite sve vaše želje i sve vaše zamisli. Drugi način ne ide, nažalost. Hvala što ste bili moj gost. Hvala i vam. Prijetno. Hvala. Ja sam Vladimir Stanković, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, malo ćemo do starih Banovaca, tačnije malo ćemo na sred sela. Moj vaš gost Nikola Dević, dobro mi došli. Dobro večer, dobro vas našao. U pitanju je vaš kafanica, ali tako? Da, kafanica na sred sela. Koliko postoji već? Pa evo sad u decembru 2,5 godine kako radimo, tačnije od 13. juna 2014. godine. Tada je bilo otvaranje kafanice. Otkuda interesovanje, to je stara jedna kuća ili tako, to ste vi nešto? Pa da, kuća kao kuća je napravljena i sagrađena 1939. godine. Moji deda i pradeda su je osnovali i napravili. A ja sam došao na ideju, počeo sam da sređujem dvorište jednostavno jednom prilikom i razmišljao sam onako kako bi bilo napraviti letnju baštu u etno varijanti. I to smo i ostvarili. Posle toga ljudi su bili zadovoljni, mi smo otvorili taj zimski neki deo i sve to tako krenulo. Lepo i leti, organizuju se i rođendani, koliko sam vidio, pa, sve vrste veselja, do koliko mesta? Da. Pa u principu kapacitet kafanice iznutra je od 120 do 150 mesta maksimum. Stajaćih mesta, jeli? Ili 50 sedećih mesta. Sve imamo te dve varijante kada izdajemo kafanicu za neka slaga ili neke prilike. Lepo ste vi to se ukrasili, onaj ko nije bio, pozivamo ga da dođe.
A kako ste smišljali kako ćete šta da ukrasite? Znate kako, gledali smo, sačuvamo da taj stari vojvođanski stil, molovani zidovi, sa tim detaljima nekim ovaj... Evo i mi ovdje prenosimo detalj atmosfere, eto, na stolicama smo... To je jedan od detalja. Da, evo i ovaj lepi čaršavi i nešto kasnije ćemo probati i vino. Evo da kažemo, u petak ko sada nastupa? U petak imamo orkestar gospodina Miloša Obradovića iz Zemuna, tačnije oni dolaze, momci iz zemunskih kafana sa Gardoša, i prenosimo to malo u naše krajeve ovdje, jer interesantno i prija promjena našim gostima. Dobro, organizujete i doček. Da, da, imamo... godine i reprize, pretpostavljam i reprize. I prethodne dvije godine smo imali ovaj doček nove godine organizovan, tako ćemo i ove. Apollo Band će gostuje za 31. decembra za sam doček i za reprizu. Dobro, šta kažu ljudi kada vide tu kuću na kraju sela? Pa interesantno im, ne znate je, kako. To je... Svi kažu, pa ovo je kuća. Milenka Pevca, ali tako 19, da, koliko Milenka sam ja uspeo. Milenka Pevca broj 19, stari Banovci. Ili kako je naši meštani zovu Beli Breg, tu ulicu. Tako oni zovu tu meštani, stariji meštani. Radno vreme od 23 do 4 ili to se malo produži ili ranije počne? Uglavnom gledamo da počnemo u 23 i da na vreme zbog zakona i svega završimo ovo. Kako treba. Pa, tako je, da. Ljubitelj ste i konja. Tako je, da, imam, to mi je hobi, to mi je neka ljubav, volim to. Dobro, pretpostavljam da ih ima tamo u dvorištu, gledalci mogu da ih posjede. Ja sam vidio i ponija neke. Može, da, pa imamo, da, ovaj, dve male mini ponike, mini šetlande, imamo dve lipicanerke hobile, ali to držimo zbog našeg zadovoljstva, iz čiste ljubavi, a konkretno, što se tiče škole jahanja, sve to u saradnji sa prijateljima naše kuće, konjičkim klubom Mirela iz Belegiša, sarađujemo sa njima dosta i naše mušterije i goste upućujemo tamo, jer sve vezano za konje imaju oni. Od škole jahanja, iznajmljivanja fijakera i tako dalje. Dobro, kada dođemo u restoran, ne možemo da jašemo, nego moramo ići. Pa znate kako možete da pogledate naše konje, ali oni su stručni ipak za to i mi to preporučujemo. Jeste sprema možda nešto novo kada je kafanica u pitanju? Pa znate kako, imamo nešto u planu, ali ne bi da još to treba se realizuju neke stvari i nekom drugom prilikom ćemo... Gledalci mogu da pozvete vašu Facebook stranicu, Facebook da se informišu stranicu. Ko gostuje. Tako je, da, imamo i na Instagram profil također i ovaj, tim putem uglavnom imaju broj telefona na Facebooku i... Da se informišu. Tako je, da. Dobro Nikola, hvala lepo što ste bili moj gost, da nazdravimo, da smo živi i zdravi, vama, da bude sve kako treba, pa da dođemo na kraj sela i da uživamo. Samo izvolite. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Svake srede u 18. Pozdravlja vas bend Nežni neizbežni. Poštovani gledaoci, u narednim minutima o cveću, aranžmanima, bliže nam se slavlja, pa volimo da nam je sto ovako lepo urođen i sređen. Marija Sretenović, moja i vaša gošća, Mušmule studio. Dobro mi došli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Marija, evo recite mi, vi se nalazite u Beogradu, je studio, ali tako gledalci mogu da posete Facebook stranicu i sajt studiomušmula.rs. Da, također mogu na Instagramu da nas prate, tu smo isto aktivni. Dakle, na svim društvenim mrežama koje su trenutno popularne. Dobro, šta to vaš studio izdvaja od ostalih? Sam naziv. Da, naziv je zvučan. Često nas ljudi pitaju otkud je taj naziv. Nama je sama biljka, pored tog zvučnog naziva, interesantna. Interesantna jer nekako je zapostavljena, a jako je lepa, ukusna i zanimljiva voćna vrsta. Možemo da je pojedemo kada naravno, više ne budemo htjeli naravno, da imamo. Tu imamo i naristu koji je jestiv u preseku, tako da koleginica i ja, Radmila i ja smo, nazve smo studio Mušmula i obe smo završile pejzažnu arhitekturu i trudimo se da kroz struku delamo. Dakle, radimo uređenje enterijera, eksterijera biodekoracijom, dekoracije, venčanje raznih korporativnih proslava, tako da trudimo se da što više ostanemo u struci. Jesu li komitenti znatiželjni, da li malo više traže nego što treba, da li ispunjavate sve njihove zahteve? Naravno, u suštini uvijek se nađe zajednički jezik,
ali u principu sve naše, da kažem, mušterije su ljudi koji već prate naš rad, koji vide način na koji mi radimo i samim tim lako nađemo zajednički jezik. Do sada stvarno nismo imali nikakve probleme, uvek to izađe na obostrano zadovoljstvo. Evo, donali ste mi jedan lep za sve mlade. Da, Biedermajer. Da, Biedermajer je, kažem, naša specijalnost. Uvek se trudimo da, pored želja mladi koje one imaju, vezano da li je to vezano za boje cveća, vrste cveća, da uvek stavimo pečat godišnjeg doba kada se ona venča. To mislimo da je jako bitno, jer u budućnosti kada se budu gledale fotografije, nekako je to opet simbol tog dana. Sve je prirodno. Da. Da, od cveća trudimo se što više da koristimo vrste koje su aktualne u toj sezoni, jer prosto uvek je cveće najlepše kada mu je sezona, dakle kada je od prirode, da ne budu to isključivo uvozne vrste. E sad, malo je problem što je u Srbiji proizvodnja rezanog cveća na ne tako zavidnom nivou, tako da služimo se raznim sredstvima. Dobro, u Beogradu se nalazite i pored šume, ali tako? Pa da, onda naša zgodno da vidite šta se i dešava. Da. Ovdje ste mi doneli... Tu smo doneli granu pamuka. Pamuk. Da, njemu je inače ta sezona. On je uvozan, da. On da. Je uvozan. Da, pamuk je uvozan i jako je zanimljiv, pogotovo sad u ovim periodima kada kreću zimske dekoracije i novogodišnje dekoracije. Dakle, sad su aktuelne sve te neke biljčice, plodovi i necvetni dijelovi biljaka, lišće. Dobro, vidimo koje... i mak, ali tako, ako se ne vrlo, tu je mak. Da, tu je mak. Dakle, u ovom periodu godine, tako da kažem, ti neki suvi aranžmani koji mogu duži period da stoje u ovom periodu kada nema dosta neznanog cveća, pa ne toliko često da se menja. Veoma ste atraktivni, ko bi se recimo setio da nar preseče. I ovo je isto nar, da, ali tako, ali ne nar, presečen? Da, to je ceo plod, pa najviše zbog oblika, boje, tako da trudimo se da sve to u kompletu izgleda dobro. Dobro, znači cveti aranžmani za sve prilike, enterijeri, uređenje eksterijera, pejsažno projektovanje. Najviše nekako radite svadbe, ili tako? Pa da, u tematske, suštini. Tematske, recimo u zadnje vrijeme sve je to malo moderno, ne malo, nego je moderno. Da, tako da se trudimo da cveće i taj cvetni deo dekoracije provučemo kroz temu venčanja. To uvek može da se uklopi da bude savršeno. Cene su i dalje malo skupe u odnosu Naravno, u odnosu na da kažem, prosek. Da. Pa mi sad i konkurenciju ne doživljamo kao nešto loše. Uvek je dobro, to je zdravo kad ima konkurencije, tako da mislimo da ima dovoljno mesta na tržištu za sve nas. Možemo li mi to nekako i sami da napravimo? Naravno. Mi u suštini više ništa ne krijemo i ne mislimo da svako ko vidi, malo se zainteresuje, može da napravi nešto približno i opet na svoj način da to improvizuje. Mi često i vrste koje koristimo i u Biedermajeru, ne često nego gotovo svaka naša fotografija, u opisu sadrži vrste. U opisu sadrži vrste koje se koriste u buketu, tako da nemamo što da krijemo. I to isto ima i mušmule, da, i pamuka. Mušmule, pamuk, karamfil, lizijantus, ruže, cinerariju, mahoniju. Jako je lepo, pretpostavljam da je lišće. Svaka mlada za sebe i svaka je drugačija. Naravno, i želi da da bude drugačija. Da, i to je divno. Nam je uvijek bitno da mi imamo živ kontakt sa mladom pre nego što napravimo buket, jer nekako svaka mlada treba Biedermajer da nosi kao neki svoj pečat i kroz njega se vidi donekle i karakter. Znači, ona nama kada kaže da želi, ukoliko želi Biedermajer jačih boja, odmah znamo da je to neka temperamentnija mlada sa tako nekim zahtjevima. Tako da, u principu, ipak je to njen pečat tog dana. Pitali se mladoženja nešto ili samo mlada? Uglavnom ne. Oni su, da kažem, oni se pitaju za taj financijski deo uglavnom. Ali dešava se naravno da mladoženje budu na sastancima, negdje je i njima to bitno, ali najčešće prepuste i budu zadovoljni. Mušmule.rs, Facebook stranica, Instagram. Tako da tu nas mogu sve mlade. Jel nešto, svi oni koji posjećuju vaš sajt ili Instagram, ili, jel imaju neka pitanja? Pa, jel stignete i da odgovorite po neko pitanje? Naravno. U suštini sad je malo ta sezona kada se više posvetimo poslu, tim društvenim mrežama i komunikaciji sa njima. Da. Uglavnom, najčešće su upiti putem maila, Instagrama, Facebooka.
trudimo se u što kraćem roku da odgovorimo, a opet kažem, najbolje je uživo da se vidimo. Često sa mladincima iz inostranstva preko Skype-a su mogući dogovori, tako da moguće dogovor kojim god putem. Nismo do sada imali, kažem, nikakve probleme, uvek da se to... Da li se može to slati brzom poštom? Da li ima... Ne. To je malo... Specifično? Da kažem, da. Zbog pakovanja, zbog transporta treba ipak da se rukuje pažljivo, tako da nijedna kurirska služba ne vrši te usluge. To nam je donekle otežava i nama i mušterijama taj deo, ali uvek nađemo neko rešenje. Da bi mlade izgledale drugačije, da bi prostorija izgledala drugačije, Mušmula je tu. Da, hvala vam. Hvala pošto ste bili moji gost. Hvala vama. Pozdravite Radmilu. Hoće, hvala. Želim vam sve najbolje i dođite mi opet. Hvala također, pozdrav vam i gledocima. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Prvi znak pametnog čovjeka je da jednim pogledom shvati s kim ima posla. Hvala što ste ovog četvrtka bili sa nama. Gledamo se 8. decembra u 18 časova sa novim temama i gostima. Pogledajte emisije na našem YouTube kanalu i Facebooku. Hvala na primjedbama i sugestijama koje nam upućujete na mail branko.stp@gmail.com. Ne obara se svako drvo prvim udarcem. Ko traži istinu, mora je znati podneti. Uzdravlje i svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.